Dobro veče. Nemojte da lažete, nemojte da obmanjujete, nemojte da manipulišete, sve po zakonu, ljudi nisu glupi. To bi ukratko bilo sve što smo mogli da čujemo protekle nedelje kao neki refren svih predstavnika vlasti na različite teme. Dakle, to smo čuli i na temu protesta na Savskom nastipu i na temu protesta na Šodrušu i na temu Boška Buhe i na temu Siniša Malog i na temu Kosova. I da li je to jedno legalizovanje ogromnog ponižavanja naroda? Šta je to zajedničko za Šodruš, za Savski nastup, za Boška Buhu, za Sinišu Malog, za Kosovo? Kako je to ispalo da jedini uspeh ove vlasti koji predsjednik Srbije nijednog trenutka nije crtao na tabli je bukvalno taj? Da smo poniženi, da smo uništeni i da verujemo da je sve nečiji drugi problem. Da građani u Novom Sadu veruju da ovi na Savskom nasipu imaju samo svoj problem, da ovi na Novom Beogradu misle da Novi Sad ima svoj problem, a da svi zajedno mislimo da ništa nije problem i da je jedina poenta u tome na čijoj ste strani. Večeras u Utisku nedelje je Biljana Stojković, dobroveče, profesorka Biološkog fakulteta i potpredsjednica stranke Zajedno. Hvala vam što ste večeras ovde. Profesor Šumarskog fakulteta i prorektor Beogradskog univerziteta, profesor Ratko Ristić, dobroveče. Dobroveče. Hvala vam što ste ovde. Aleksandar Smiljanić, profesorka Elektrotehničkog fakulteta u Beogradu, članica, kako se to kaže, aktivista neformalnog udruženja Savski nasip u Beogradu i ono što, čini mi se, malo ljudi vezuje za vas, to je bivša ministarka za telekomunikacije i informatiku u vladi Vojislava Koštunice. To je bila kratka vlada 2007. do 2008. godine. Hvala vam, Aleksandra, što ste večeras ovde. I da, odmah ćemo da odemo na pauzu, pa da se vratimo, jer ovde sad ima večeras svašta zanimljivo između ova troje ljudi. Nemojte da lažete, nemojte da manipulišete, nemojte da obmanjujete, sve je po zakonu. Može li to biti odgovor vlasti dovoljan za sve vas? Dakle, je li Savski nasip problem ili je to manipulisanje i obmana javnosti i sa čije strane? Je li Šodruš to isto? Je li sve što gledamo oko sebe to isto? Može li se sve završiti na tome da predsjednik Srbije jutros još jednom nastupa i da još jednom obaveštava javnost da sve što se dešavalo oko protesta protiv Rio Tinta i iskopavanja litijuma je zapravo neki posao bedni nekih stranih plaćenika i interes stranaca da zaustavi Srbiju u napretku. Je li moguće da smo pristali na to da nema ništa normalnije nego da jutros milioni građana saznaju da je prorektor Beogradskog univerziteta, profesor Šumarskog fakulteta Ratko Ristić, jedan od naših večerašnjih gostiju, zapravo jedan bedni licemer. Je li normalno da se naviknemo na to, pa kad se naviknemo na to, onda je normalno i da neko nam govori nisu ljudi glupi i zato ostaju kod kuće kad se bilo šta desi. Večeras u emisiji Utisak nedelje, pored Aleksandre Smiljanić i Biljane Stojković i Ratko Ristić. Moram prvo ovo da vas pitam. Dakle, jutro smo čuli da ste bedni licemer, da ste deo te ekipe koja je punila džepove, otimala od naroda, zarađuje po 3.000 do 4.000 evra mesečno, a pričate ovamo da ste protiv iskopavanja litijuma. I ono što je zapravo moj utisak da ja to stvarno jutro slušam i da pomišljam, ne moram to ni da vas pitam, kao tako smo se već navikli da predsjednik Srbije može tako da govori i da se to nikog ne tiče. I da hajde da se vratimo u normalu, pa može da se to nikog ne tiče, jer to sme da se radi. Treba da se vratimo u normalu. Ja inače ne gledam Pink, ali mnogo ljudi mi je javilo da me Vučić pominjao na Pinku. I onda sam dobio i klip koji sam pogledao i
U trenutku sam bio zbunjen jer sam video neko čudno stvorenje sa instalacijom na glavi. Mislio sam da je to rekvizit u studiju. Ispostavilo se da je to novinar ili voditelj. I ona je dala jedan prilog sa mitinga državotvorne opozicije gde sam ja nešto govorio, ali je izdvojila samo jedan deo. A ja sam doslovce rekao, dolazeći na taj miting koji je bio 17. marta, da sam na Beogradskom sajmu video okačene na gazeli plakate gde je pisalo Boško fašista, Miloš Francuz, Milica lažljivica i Jelić lopov. I pravo da vam kažem, bio sam zgranut, jer onaj ko je to smislio, išao je na to da se, s obzirom da su to čuvali neki momci koji su bili vrlo nervozni, izazovu sukobi, da neko pokuša to da skida sa nadvožnjaka na autoputu, a to inače je bilo okačeno maltene od Subotice do Beograda. Čak sam ja u četvrtak video na putu za Novi Sad. Dakle, neko je išao svesno na to da se napravi tenzija, da neko pokuša to da skine, da krenu neki sukobi i tuče i poslao jednu neverovatnu poruku da se na tom mitingu skupljaju fašisti, da je sve laž, da to organizuju neki lopovi i da tu imaju uticaj neki stranci, što je sve daleko od istine. Na tom mitingu je bilo preko 20.000 ljudi. Miting je prošao vrlo dostojanstveno, bilo je puno pristojnog gradskog sveta. Dakle, nisu bili neki poludivlji, krezubi, desničari koji hoće da izazovu tenzije i sukobe, nego je bio neki vrlo pristojan svet. Ja sam tada rekao da oni koji su okačili te plakate, da su to magarci za koje mogu da imam razumevanja, a da je, što se mene tiče, nema nikakvog razumevanja za ludaka koji im je to naredio. Ja nikog nisam pomenuo, a on se pronašao u tome. Tako da je to njegov problem, a ne moj problem. I izgovorio je puno reči o Rio Tintu, iskopavanju litijuma i moram da kažem da je opasan taj njegov vulgarni diletantizam. Jer on priča o nama, koji smo se borili protiv toga, kao da smo mi neke neznalice, kao da želimo da usporimo razvoj Srbije, i izgovorio je da u tome imaju uticaja neke strane službe. On je po zanimanju pravnik. Nikada ništa konkretno u životu nije radio. Čitav život se bavi politikom. Ono što sam ja govorio u vezi litijuma je bilo u saradnji sa svetski referentnim ljudima iz Srpske akademije nauka, iz Akademije inženjerskih nauka Srbije i sa desetinama ljudi koji su vrhunski eksperti u svojim oblastima. I ono što je važno i što cela Srbija treba da zna, to iskopavanje litijuma bi izazvalo nemerljive ekološke loše posledice po Srbiju, a pogotovo po zdravlje naših ljudi. Ako je već novac u pitanju, mi imamo mnogo više prostora da zaradimo taj novac na jedan održiviji i daleko bezazleniji način. Dobro, ali ako je poruka koju smo čuli jutros, ne prvi, ali po ko zna koji put, i zaista stvara utisak nekog užasa, moćnog užasa. Dakle, ako može da se kaže da je prorektor Beogradskog univerziteta i profesor Šumarskog fakulteta, da je to jedan bedni licemer koji laže i koji u ime nekakvih stranih službi jedino radi za to da uspori Srbiju u velikom napretku, u prevodu da su svi ti ekološki protesti jedna čista laž i obmana. I u tom kontekstu sad pitam vas, kao članicu i aktivistu udruženja Savski nasip. Juče vam se obratio gradski urbanista, gospodin Stojčić, i sa isto tim jednim ponižavajućim odnosom, nemate dovoljno informacija, vi ste izmanipulisani, vas lažu, informišete se malo, ljudi nisu glupi, ovde je sve pod kontrolom. Dakle, je li za vas to uvredljivo
Da li imate osjećaj da je uvredljivo da vama, profesorki fakulteta, bivšoj ministarki, dođe neki stočić i kaže glupačo, neinformisana, izmanipulisana, nemaš pojma? Mislim, vama kao i bilo kom drugom ko tamo stoji. Pa, to da li je uvredljivo, jeste naravno uvredljivo za sve nas taj jedan odnos, naročito što je ono što on priča neistina. Dakle, mi smo prvo tražili od nadležnih informacije, dobili smo neke informacije na osnovu kojih znamo da to što on priča nije istina. Neke informacije naravno nisu hteli da nam daju. Međutim, postoje, na primjer, te javno dostupne baze podataka gde mi možemo da vidimo da li postoje građevinske dozvole, da li postoje odobrenja. Zakoni su takođe javni, zakone možemo da pročitamo i to smo i uradili i znamo da je to što on priča neistina. Ono što je još gore, što oni buše Savski nasip koji od poplava brani ceo Novi Beograd. Znači, Novi Beograd je ranije u prošlosti bio močvara, pa isavšena je ta močvara, izgrađen je nasip i tek su onda izgrađene zgrade. Znači, mi sad imamo situaciju da država buši taj nasip, što je i opasno i protivzakonito i dovodi ceo Novi Beograd u opasnost. Molim samo da ostanemo na ovoj rečenici. Dakle, vi kažete da država u ovom trenutku buši Savski nasip. Jeste. Gradska uprava. Gradska uprava, ok, buši Savski nasip i dovede u opasnost život svih stanovnika Novog Beograda. I dakle, ono što vi niste rekli u ovom trenutku, ali što govore ljudi koji brane Savski nasip već nedelju dana, zapravo godinama unazad, da tu zaista preti opasnost od scenarija zvanog Obrenovac. Jeste. I vi sad stojite iza toga što govorite. Dakle, to nije nikakva, ovo što vi govorite, izmišljotina, manipulacija, nedostatak informacija, nego je tako. Sad ću objasniti, da kažem, referencu. Dakle, Akademija inženjerskih nauka Srbije je dala jedan stav koji govori o tom problemu i to su pisali naši profesori građevinskih nauka koji se bave tom oblašću. I tu su lepo objasnili za široku publiku da svako može da razume zašto je to opasno. Ja sad mogu da iskoristim ovu priliku da objasnim zašto je opasno. Jasno je da kažem, kad probušite nasip sa tim crevima, kako oni su bušili prvo splavari, a sad gradska vlast, onda kada je visok vodostaj, što se dešava na Novom Beogradu, mi to sve svi pamtimo, te visoke vodostaje, on traje. To je taj takozvani uspor, traje izvesno vreme, može i mesec dana. Voda provire oko te cevi, nađe put kroz nasip oko cevi i ispira tu zemlju oko cevi i širi tu rupu. Znači, ta rupa posle jednog vodostaja će biti malo šira. Posle sledećeg visokog vodostaja, koji će se desiti za par godina, ta rupa će se još više proširiti i taj proces koji se zove sufozija će se nastaviti sve dok nasip ne pukne. I zato je pravilo i po zakonu i pravilo struke da se nasipi ne buši. Sad naša gradska vlast ima prioritet da obezbede infrastrukturu za splavove na Savskom keju, koji nisu ni predviđeni inicijalno da budu tu i zato buše nasip. Znači, ranije su zapravo splavari bušili nelegalno nasip i činili krivična dela. Mi smo to prijavljivali svim nadležnim organima. Niko nije reagovao, niti su podignute krivične prijave, niti je saniran nasip. A sada je država odlučila da isto to uradi, da izbuši nasip za splavare, tako da neće biti sa splavari krivi, nego će biti ti neki državni službenici koji su verovatno natereni da potpišu neke dokumente krivi za to što je urađeno. Eto, to je. I sad, evo, ja imam sad tu potrebu, jer moj utisak je iz ovog, vidim da su ljudi sa Savskog nasipa iz tog udruženja i ovo drugo udruženje, Naš Kej, da oni govore javno da su zadovoljni brojem ljudi koji se tamo okupio. S druge strane, ovaj gradski urbanista juče rekao, pa nisu ljudi glupi, na Novom Beogradu živi 100.000 ljudi ili 300.000 ljudi, u odnosu na to što je tamo skupljeno, to je stvarno ništa. Dakle, šta je vaš utisak? Ljudi razumeju ovo što govori profesorka Svinjanić, oni razumeju da oni mogu biti poplavljeni sutra?
Ili oni to razumeju kao jednu političku priču, da li podržavaju Srpsku naprednu stranku ili podržavaju neku drugu? Da, meni se čini da ne razumeju stvari. Mnogi ljudi gledaju medije koje mi evo ovde ne gledamo, ali zaista se to... E pa dobro, ja zaista ne, ali čujem da je i pre prošle nedelje prozivao predsednik Srpske napredne stranke, prozivao i druge profesore kao kvazi-intelektualce. Tu je negde i moje ime bilo. Ne znam kada, to prosto ne gledam, ali je bilo... Dakle, on uopšte se ne libi da takve stvari govori. A posledica toga jeste da mi u stvari ovde ne verujemo više u struku, u nauku, bilo šta. Dakle, ovo društvo je rastočeno. Ovde više ne postoji ni osjećaj za javno dobro, ni osjećaj za istinu, osjećaj za moral. I ja sam i pomenula kad smo pričali pre emisije istraživanja Birodija iz decembra 2022. da 70% ljudi u Srbiji misli da u Srbiji više ne postoji moral, integritet i istina i demokratske vrednosti. Znači, demokratija uopšte to više ne postoji za 70% ljudi. Ako ste vi uspeli da do te mere ovo društvo razbijete u param parčad, u najsitnije deliće, onda je stvarno teško i očekivati da ljudi mogu da razumeju da je nešto javni interes. Oni su izgubili uopšte pojam o tome da će nešto da se desi, a moglo je biti sprečeno da su se iole angažovati. Dakle, najveći greh ove vlasti za 10 godina jeste upravo to. Znamo, uništio institucije, institucije valjda sa novom nekom garniturom mogu da se poprave. Ali to što je urađeno društvo, mi ne imamo više građane i mi ne imamo više društva. I sve to jeste, naravno, razlog zašto se na protestima pojavljuju uvek isti ljudi. Znači, mi se svi poznajemo sa protesta. Vi možete stvarno da vidite nekoliko stotina istih ljudi na različitim mestima. Bude tu naravno i nekih novih komšija koje su se jeli setile da je to važno, ali načelno vi kad dođete na protest, vi se pola ljudi ne samo pozdravite, nego izgrlite i izljubite. Zato što su to isti ljudi koji još uvek nisu izgubili taj osjećaj da su građani, da su suvereni ove države. Dobro, ali hajde da bukvalno to sad probamo da uradimo, da ljudi razumeju, bez obzira na ta istraživanja, zašto bi trebalo nekog iz bloka 45 i 23 ovo da se tiče? Da, pa to jeste sada zadatak. Ovo je sad političko pitanje, dakle, juče je došao čovjek i rekao, ne, ono, lažete, manipulišete, sve je okej, sve je po zakonu. Naravno. Pa dakle, evo... Jel može biti po zakonu da se buši nasip? Postoji u krivičnom zakonu, postoji stav 1 koji kaže, ili član, koji kaže da je krivično delo bušiti brane i nasipe. I upravo je naš pravni tim iz stranke Zajedno podneo krivičnu prijavu protiv VD direktora vodovoda i kanalizacije, pošto oni to rade. I vidjet ćemo, čekamo sada ishod, ali to jeste krivično delo. Ja mislim da mi sad stvarno treba da počnemo da krivične prijave podnosimo zaista na ime i prezime. Jer to malo može da te odgovorne ne mogu da se kriju iza bilo kakve kvazi institucije. Dakle, oni su lično ti koji su na nekoj krivičnoj prijavi. Dakle, ništa to nije po zakonu. Mi treba da pronađemo način, trik, da mi ljude nekako skupimo i da se razume da gomila tih malih bitaka jeste u stvari jedna velika zajednička. Evo, ja nisam bila u Beogradu sad tokom vikenda, odnosno poslednje 4 dana, ali sva što se dešavalo, dakle, imali smo naravno Savski nasip koji traje već duže vreme. Imali smo recimo u Krnjači isto protesti zbog kanalizacije, to je praktično nehigijensko naselje. Njima je običajno već decenijama unazad da će im biti urađena kanalizacija. Tamo je Zrenjaninski put blokiran bio izvesno vreme. To se prosto sada ni ne čuje, ni ne vidi. Ima na mrežama, ko prati mreže, to može da vidi. Imali smo recimo divnu jednu akciju, a to je pravljenje vrta Dragoljuba Bakića na Revi. Jer je on čovjek koji je posvetio svoj život ne samo Revi, ali to je negde bio njegova strast.
Reva, to su građani radili. Dakle, da ne pričamo o Šodrošu, to možemo i kasnije, to je Novi Sad. Hoćemo. Dakle, tu postoje te grupe, ljudi zapažaju probleme. E sad je trik najveći to uvezati u jednu veliku grupaciju, pokret, sinergističku energiju. Dakle, ta sinergija nam treba. A naravno da je to najteži posao, upravo zato što je društvo rastočeno i ja mislim da je to urađeno onako temeljno, isplanirano korak po korak i mi sada stvarno imamo ljude koji mogu da pričaju šta god hoće. Dobro, ali niko nema poverenja ni u šta. Politika naravno takođe nestala. Politika u ovoj državi je nestala. Dobro, ali point je da ljudi nemaju poverenja više ni u šta. Dakle, i sad, evo meni stvarno to, pa sve sam ovo pratila i sve sam to slušala i onda pomišljam, čekajte, i ovo sad slušam profesorku Smiljanić večeras i onda mislim, čekajte, ali stvarno moguće? A znam da već ono, hiljade gledalaca viču, pa šta se pitaš, je moguće? Da, moguće. Je li stvarno moguće da ima neka vlast koja je spremna da buši bilo šta, Savski nasip ili bilo šta, da seče drveće, da ruši Savama, da ruši nešto, da zna da postoji opasnost, da će poplavljeno biti trećina Beograda, a da ima samo jedan interes nekakvih investitora. Je li moguće da smo mi stigli dotle? Dosegli smo, nažalost, taj nivo. Ja želim sve da podsetim. Ja sam 2019. u septembru s mojim drugom Aleksandrom Jovanovićem Ćutom i s još nekim ljudima sa Stare planine bio kod Vučića i tad smo mu predstavili problem male hidroelektrane Zvonce u selu Rakita, opština Babušnica. I bila je tu i njegova državna sekretarka Aleksandra Damljanović iz Ministarstva saobraćaja, građevinarstva i infrastrukture. I govorili smo o objektu gde su eksplicitno prekršena tri zakona. Zakon o vodama, jer su cevi položene u rečno korito, zakon o zaštiti prirode, jer su bile ugrožene neke strogo zaštićene vrste u tom potoku Rakita i zakon o vanrednim situacijama, jer su bile probušene neke brane, zato što se investitoru najviše isplatilo i imao je najmanje troškove da prođe kroz te takozvane bujičarske pregrade koje štite nizvodno selo Zvonce od bujičnih poplava. I tad je bilo obećanje da će Vučić da dođe u Rakitu, a da će ministarstvo da poništi građevinsku dozvolu. Međutim, Vučić nije došao u Rakitu nikada, građevinska dozvola nije poništena, a investitor je pustio objekat u rad. To je primer ugrožavanja javnog interesa u selu, u jednom zaboravljenom selu, u jednoj maloj nerazvijenoj opštini. Što se tiče Savskog nasipa, svuda u svetu, nasipi su vrlo čuvane i pažene hidrotehničke konstrukcije, veoma osetljive. Na njima se ne radi ništa, jer njihova primarna, osnovna namena je zaštita od poplava. I na mnogim mestima u svetu nasipi se čuvaju oružjem. Imate službe koje čuvaju nasipe. Onaj put koji ide preko nasipa je servisni put samo za vozila koje su u funkciji održavanja nasipa. To je sad alternativna magistrala. Dakle, imamo i taj i mnogo drugih primjera gde se narušava taj javni interes i, nažalost, često uz punu svest onih koji predstavljaju državne institucije da se zakon krši. I to ljudi gledaju, to ljudi vide. I onda se ta entropija, to razaranje autoriteta prenosi na sve nivoe, u mala mesta, među pojedince. I opet imate isto iz Beograda jedan jako loš primer. To je stotine tih objekata ispod nasipa prema Savi. Svi su nelegalni. I svi su se snabdeli vodom, strujom, tako što su na svoju ruku bušili taj isti nasip. I svi znaju da imaju nelegalne objekte.
A to se dešava u nečemu što je administrativno srce države. I ako država nije sposobna da u svom središtu primeni zakone koje je sama donela, postavlja se pitanje pa gde će onda biti sposobna da primeni iste te zakone? Aleksandar, dakle, jer sad kad se sve sluša, dakle, stiče se utisak da evo, samo jedno čekamo da nam pokažete te dozvole. Ali da li mi sad očekujemo da su te dozvole koje izdaju te neke institucije, da su to dozvole koje je napisala struka i koje kad vi dobijete garantuju da je sve bezbedno i da ljudi nisu u opasnosti, ili jasno da su te dozvole, evo ovo o čemu govorite, su to dozvole koje neke ljudi prinudno potpisuju? Pa ja mislim da su to dozvole. Mi smo čitali zakon, tu postoji. Oni sad, na primjer, da ispričam samo kako je to išlo. Znači, oni su počeli da kopaju jednu ogromnu rupu u bloku 70 i nije bilo nikakve table, nismo znali o čemu se radi. I onda su u nekom trenutku, prvo su pričali radnici da vrše neku, kao da poprave nešto što je tu valjda pokvareno. I onda su oni krenuli ka nasipu i onda smo shvatili, to je bilo 9. marta, da je vrag odneo šalu. Onda sam ja pisala 12. marta u nedelju, napisala sam pismo Srbija vode, vodne inspekciji i Beogradskom vodovodu kanalizacije da ih pitam da li dozvola, da li postoji saglasnost dozvola, znam da ne može da postoji, ali ipak da li postoji projekat i da li mogu to da dostave. Dobila sam sledeći dan odgovor od Srbija voda, ovi ostali mi nisu odgovorili i oni su rekli da su, znači to je 13. marta, da su 13. marta dobili projekat, dakle oni su dobili projekat kad su zapravo građani reagovali i da oni nisu znali za te radove, a Srbija vode su nadležne za nasip. To je njihov posao da održavaju i nadziru nasip i da grade nove nasipe, nadziru izgradnju novih nasipa. Dakle, radovi su počeli bez ikakvih dozvola. Onda su oni 15. marta, pošto postoji ta baza podataka CEOP u kojoj svaki građanin može da pristupi, što je dobro, i onda smo mi išli tamo da li postoji neka dozvola. Onda smo videli 15. marta u 16:30 popodne da je podnet taj zahtev za rekonstrukciju. U 16. marta, sutradan u 8 ujutru, dobili su odobrenje za rekonstrukciju. Onda ako pogledate u zakon šta znači rekonstrukcija, to ne može biti rekonstrukcija. U zakonu o planiranju i izgradnji zna se šta je rekonstrukcija. Oni su dobili odobrenje, odnosno krenuli da po tim odobrenjem dalje izvode radove, iako postoji žalbeni period. Znači imate 8 dana da se žalite. Mi smo planirali da se žalimo, ali oni rade, iako čak nije ni prošao taj žalbeni period za odobrenje koje uopšte nije po zakonu, ali to nije rekonstrukcija. I onda su oni radili, građani su onda to sprečavali, te radove, vraćali su, kao što ste videli, zemlju u rupe. To je bilo, da kažem, simbolično, oni su posle tu zemlju ponovo otkopavali. U svakom slučaju uspeli smo da zaustavimo te radove, pri čemu su sred radova napravili, pukao je neki asfalt, jer su došli s jako teškim kamionom na asfalt koji su već potkopali. Vidite da je to sve nekvalitetno i neozbiljno i neodgovorno. I kažem, rade, a nemaju ni tu pravosnažno odobrenje. Tako da oni potpuno rade, mislim, prosto nevjerovatno da ne znaju svoje procedure, ali verovatno i znaju da ne mogu po svojim procedurama da... Ali kad govorimo o oni, ko su to oni? To je gradska uprava. Znači, to je gradska uprava. Mi sada, naravno, niko sad nama ne kaže ko je šta kome rekao, ali neformalno čujemo da je to sa vrha dolazi iz kancelarije Aleksandra Šapića. Čak je na te radove, kako se situacija zakomplikovala, došao šef kabineta Aleksandra Šapića. Tako da po svojoj prilici to naredbe dolaze od ozgore i sad tu službenici slušaju šta treba da slušaju. Eto, to je. I sad kad bi nekom od tih vaših... Evo, ajte. Da, ja bih, naravno, u ovom slučaju verovatno Šapić, ali zašto ovde uopšte se ne poštuju zakoni? Ja sam to već negde i pričala
da ja ovo zaista vidim, ja sam nazvala ovu državu milenijum država. I to jednom prilikom na Šodrošu kada su počeli prve bitke sa policijom i kada su stavili ove ograde, onda smo se mi provukli i pogledali iza ograde šta je tamo stiglo. Vi možete da vidite milenijum minerski tim, na kombiju piše, milenijum ambulanta. Iz milenijum nekih kombija izlaze policajci, naoružen, mislim oni sa kao kornjače, kako se već zove. Mi znamo šta je sve milenijum kupio od instituta, na primjer. Ja sam sigurna da postoji ogromno vlasništvo nekih bolnica i tako dalje. Znači, ja mislim da smo mi zaista jedna država potpuno privatizovana, samo što to nije nama rečeno. U tom smislu ni zakoni ne važe za vlasnike države. Tako da je ovo, jednog jutra ćemo se probuditi, to će nam samo biti rečeno. Ovo sada više nije republika, vi građani niste suvereni u ovoj državi, postoji vlasnik države. I sve to što se dešava, recimo Šodroš tu je neki galens, ali mi vidimo da iza galensa izgleda stoji milenijum, jer je tamo nisam videla oznake galens, videla sam milenijum, a mi svi znamo ko stoji iza milenijuma. Dakle, ja sam stvarno počela Srbiju da zove milenijum država. Privatizovana država. E, to je razlog, meni suštinski. I sada je pitanje na koji način mi tu svest da podignemo kod građana. Moramo neku nadu da stvorimo. Ali meni se čini da su to sve ipak neke tako reči abstraktne, kako da podignemo svest i kako da podignemo, da nema potrebe da ja nekom podižem svest, odnosno prethodno je potrebno da bude jasno o čemu se radi. Dakle, šta se kaže bilo kom čoveku na ovom Beogradu? To, zašto ti treba da budeš protiv ovog iskopavanja? Šta će tebi da se desi? Hoće li doći voda ovde? Šta će da se desi ovom na Šodrošu? Jer koliko shvatam, većina javnosti je ubeđena da ili stoje strani plaćenici iza toga koji su protiv interesa Srbije. Juče se ovaj čovek Stojčić obratio kao nekim zaostalim u razvoju ovim ljudima i rekao im da ja vas samo pitam, taj provereni scenariju, da ja vas samo nešto pitam, jeste li vi za uređenje Keja ili niste? Padnite na tom teškom pitanju. Dakle, jeste li vi za napredak ili niste? Jeste, to je bilo trik pitanje. Pa to je trik pitanje, ali... Mi tu se imamo, što se tiče građana, dosta građana živi po nekoj inerciji i veruju da te institucije, naravno sad je sve jasnije, jasnije da institucije ne funkcionišu, ali nekako ne mogu da veruju da li je to moguće da ne funkcioniše, a ne funkcioniše. To je jedan problem. Drugi problem je, mi smo tamo imali nekoliko dana kordone policije. Sad nije svako baš spreman da ide protiv kordona policije. Znači, to zastrašivanje je efektno. Tu nema dileme. Ali veliki problem to što zapravo sa vrha ti ljudi koji su na vlasti, ti centri moći u okviru Srbije, su neznalice i nasilnici. To su dva, da kažem, njihove osnovne karakteristike i to je zapravo uzrok svega što nam se dešava. Neznalice i nasilnici. I nasilnici, da. Oni znači, prosto... nije ili, nego i jedne i drugo. Jeste. I onda s jedne strane oni su sad rešili da probuše tu nasip, iako postoje alternativne rešenje i oni sada to samouvereno guraju, zato što prosto to su takvi krugovi ljudi gde nema ko da im kaže da to tako ne treba da radi. Eto, to je problem. Ja mislim da je veliki problem što u toj našoj tranziciji veliki broj ljudi koji se obogatio su zapravo se obogatili kroz neki šverc, kroz ratno profiterstvo, kroz sankcije i tako dalje. I to su ljudi prosto bez znanja. I onda su se naravno ta svoje bogatstva uvećavali kroz korupciju, posle tu, kako se kaže, pljačkašku tranziciju. I mi imamo sad takve ljude sa jako puno para i sa jako puno moći i oni nama rastaču, zahvaljujući toj svojoj moći, naše institucije. Te institucije uopšte ne funkcionišu zato što su državni službenici i političari ili korumpirani ili zastrašeni. Eto, to je nekako naša situacija.
Ima nešto što jako lepo objašnjava to opšte nepoverenje ljudi, običnih ljudi u sistem. Da ne pominjem da je recimo u selu Topli Do na Staroj planini, ljudi su 120 dana danonoćno držali straže na mostu da im ne upadnu investitori koji su hteli da zacevljuju neku toplodolsku reku. Znači, 120 dana i na kraju je došlo do sukoba. Srećom, niko nije teže povređen. Imali smo u selu Lukavac, pored Valjeva, izlivanje vode iz istražnih bušotina. Tamo je tražen litijum i došlo je do trovanja vode u lokalnim bunarima, do uginuća stoke. Nekom povratniku iz Australije je uništen taj zasad borovnice. I to je nekako najlepše izrazila jedna žena, Ljilja Bralović. Ona je pesnikinja i seljanka. Da, bila je na tom mestu. I ja kažem seljanka s najdubljim poštovanjem. Ta žena sa svojom porodicom ima krave, proizvode sir, mleko. I ona je rekla, došli smo u situaciju da otadžbinu branimo od države. A koliko je stanje neprihvatljivo, govori jedan detalj koji verovatno svi znate, a to je da je Skupštini Srbije, dakle najvišem zakonodavnom telu koje simbolizuje autoritet države i koje treba da sublimira interes svih nas, predata je peticija sa 38.000 potpisa, mislim da je to organizovao Savo Manojlović sa Kreni promeni, kojom se traži razmatranje u Skupštini predloga odluke o zabrani iskopavanja litijuma. Minimum je 30.000. Oni su predali 38.000 potpisa. I mi sada imamo situaciju da se ne zna gde je 38.000 potpisa. Ali evo, dakle, mi imamo situaciju da se ne zna gde je 38.000 potpisa, ali mi ne znamo gde je tih 38.000 ljudi koje je to potpisalo i zašto oni nisu na nekoj ulici. Dakle, ono što je moje pitanje je šta se, gde su ljudi, šta se dogodilo sa ljudima, od koga su se oni uplašili. Dakle, je li se, da li vi, evo, najkraće, da li vi verujete da bi bilo moguće da se iz početka napravi to što je bilo pre dve godine, blokade, autoputa i tako dalje, da li bi bilo moguće da se ponovo nađe ne 38.000, nego to 380 ljudi koji bi izašli da potpišu nešto i da li uspela ta operacija dokoličari, strani plaćenici, svi ste zajedno u borbi protiv napretka Srbije. Rekao je predsjednik i tačka. Zavisi od motivacije. Recimo, kada smo imali ovaj skup 17. marta, osnovna tema bila je Kosovo i Metohija. Došli su desetine hiljada ljudi. Dakle, ljudi su došli vođeni jednom idejom da im je do nečega stalo. I bilo je, recimo, kada smo bili na čelu kolone na Slaviji, Svetosavski plato je bio pun ljudi i kolona se još formirala. Ja sam sutradan kupio sve novine, i tabloide, i ove što nisu tabloidi. Svi su to onako s nipodaštavanjem zabeležili da su se skupili neki nezadovoljni oko francusko-nemačkog predloga za rešavanje problema Kosova. Ovo je nesrećni Orlić, predsednik Skupštine, koji ne zna da je 38.000 potpisa, je rekao da se skupilo nekoliko stotina nekih nezadovoljnih desničara. A onaj Vučićev partijski ideolog, ne znam kako se zove, ima neke šiške, ovako, on je isto s nipodaštavanjem govorio o nekim nezadovoljnim ljudima. Ali šta je strašno? Vi ignorišete najmanje 20.000 ljudi koji su na jedan dostojanstven način u potpunom miru želeli da pokažu da im je stalo do nečega. Ljudi na Novom Beogradu, kada budu shvatili da taj nasip može da bude provaljen, pa da Novi Beograd može da bude potopljen, kao što je bio potopljen Obrenovac, a bilo je ljudi koji su govorili da može doći do koincidencije pojave velikih voda na Tamnavi, na Kolubari i da može doći do potapanja Obrenovca.
Bilo je takvih ljudi, njima su se smejali. Dakle, kad ljudi shvate da može da im se desi najcrnji scenario, onda će ih biti više na ulicama. Ja bih rekla da da, naravno, da su ljudi ubijeni u pojam, da tako kažem. Odnosno, najčešće čujete pa ne mogu ja tu ništa. Znači, to je odustajanje. I to se desilo. Ljudi odustaju od toga da se bore. Ali opet mi se čini da je to nipodaštavanje, način na koji se obraća svima, način na koji se obraća ljudima koji ne misle kao Srpska napredna stranka i kao on. To je već došlo do zasićenja. Dakle, i ljudi koji to slušaju više ne veruju čak. Znači, on je obrnuo igricu, sad se ni njemu više ne veruje. Ali sada što preostaje, ono što nama preostaje, to je da sada pobunimo malo i dignemo energiju nakon što je on obrnuo igricu i, dakle, ni njemu više se ne veruje. Dakle, došlo je do prezasićenja tim pumpanjem glupostima i zapravo relativizacijom svega. Ali hajde evo da vidimo na tom šodrošu. Kako mi to vidimo, ovo što vi govorite? Mi govorimo došlo je do zasićenja, ne vidim neko zasićenje. Vidim tih istih, ovo što govorite, vidimo tih istih, to 300, 500 ili 5000 ljudi, ja ne znam koji je to broj, ali to su jedni isti koji završavaju nekim maricama, jedni isti kojima pišu neke krivične prijeve, jedni isti, nisam videla neke nove. To sve stoji, ali vidite kada postoji neki događaj koji pokrene onda sledećeg dana ili narednih nekoliko dana, kada pokrene neku varnicu, onda će vam doći Zlatko Kokanović iz Gornjih Nedeljica i u Novi Sad. Doći će i na Savski nasip. Novosađeni aktivisti stranke Zajedno koji vode sada te proteste i imaju te krivične i prekršajne prijave u zbiru skoro 50. Dakle, oni ljudi čim izađu na ulicu bivaju privedeni i hapšeni. Na taj način se vrši na njih pritisak, ali će oni otići gde god mogu. Dakle, ima tih ljudi koji pokazuju tu solidarnost i svi su umreženi. Ja takođe mislim da mogu da se ponove i blokade vezano za Rio Tinto. Kada ljudi su, evo, to je ta relativizacija koju on postigao, on je onako odustao od Rio Tinta i sada ljudi ne znaju da li je odustao ili nije odustao. To je konačno razlog zašto on i ne sme da izvuče tih 38.000 potpisa, jer tu moraju njegovi poslanice se izjašnjavaju u Skupštini. Pa će onda biti jasno kakav je njegov stav o Rio Tintu. To može da pokrene ponovo celu priču. Dakle, ja tu imam veliku nadu, jer s tim ljudima smo svi na ulici i nisu to ljudi koji odustaju. Postoji tu puno ljudi koji čekaju, nisu sada spremni da izađu, jesu ubijeni u pojam, ali čekaju iskru, čekaju varnicu i da se negde pojavi nada da je moguće. Ali hajde da obrnemo ovako. Evo da, prošle nedelje smo imali taj misteriozni slučaj zvani pozorište Boška Buha. I ja stvarno ne, ona vola bi da upoznam nekog pametnog ko bi mi sročio šta se tu zapravo desilo. Ali ono što se desilo, to je da se iznao da pojavila ta nevidljiva sila koja sve rešava i rešila za 5,5 minuta. Iz nekog razloga je procenjeno da ta tema zvana preseljenje dečeg pozorišta Boška Buha u Beogradu na vodi ne može da prođe i onda se pojavila sila, kao što se pojavila sila i za Rio Tinto. Ovog puta nije bilo potrebno da izađe 20.000 ljudi, bilo je potrebno da se oseti na fokus grupi da bi moglo da izađe. E sad, hajmo to da vidimo. Zašto je, da li bi Boško Buha mogao biti isto što i Rio Tinto u tom smislu slagali smo vas da je stvar odložena. Vratite se kući, a onda ćemo mi polako da vas trujemo da je ovo licemer, ovo strana plaćenica, ovo, ovo i ona, i da onda na miru u septembru, oktobru to vratimo na dnevni red. Da, pa uvek postoji ta opasnost. Ja se uvek nekako rastužim, da ne kažem razbesnim, kada
neko svoj problem rešava tako što ode kod Vučića. Mislim, meni to stvarno nervira. On nije adresa, on nema nikakve zakonsko ovlašćenje da to radi. Ili kod Ane Brnabić. Znači, postoji procedura kako se gledaju katastri u vezi sa Boškom Buhom, kako se to pravno vode postupci, ne znam, ministarstva, na koji način u to treba da budu uključeni. Ali ja stvarno, to jeste jedan manir koji je on ovde uspeo da usadi ljudima. Ne možeš da rešiš problem, pravac, Andrićev venac. To jeste jako opasna stvar i evo, ja znam ljude koji sada zbog komunikacije sa Anom Brnabić sad su iznervirani što su stavili potpis na peticiju. To jeste, sad je uvek pitanje šta je tu važnija stvar. Da li pozorište, dečije pozorište koje zaista mora da ostane tu gde je do sada bilo, ne znam koliko, 50-60 godina, ili treba izdržati i voditi se institucionalnim mehanizmima, iako znaš da ćeš, da ih nećeš dobiti, ali kao vid borbe protiv obespravljenosti, protiv odsustva institucija, pravnog sistema, kako ubediti ljude da se ne prepuste ovom lakom rešenju? Pa evo, mi sad imamo istu situaciju. Ista osoba zvana Ana Brnabić je garant bila pre malo manje od godinu dana, dakle garant da je završeno sve sa Rio Tintom, da se odustaje od iskopavanja litijuma. Ta ista osoba je prošla nedelju garant da se Boško Buha ne iseljava i da ostaje gde je bio. I šta biste vi sa iskustvom rekli? Igra se igra. Recimo, pre 15-ak dana bio je skup u Rekovcu, pošto je i tamo planirano se kopa litijum i na opšte iznenađenje došlo je skoro 450 ljudi. Većina su bili lokalni poljoprivrednici, odnosno seljaci. Ljudi su razumeli šta će se desiti ako krene to tamo da se radi. I ja sam bio fasciniran sa kakvom pažnjom su oni slušali i kakvu volju su pokazali da ne dopuste nikome da im uđe na njihovu zemlju i da im uništi njihov život koji je takav kakav je već generacijama. I iznenadili biste se koliko su ljudi u Srbiji samosvesni, na primer ljudi iz Dobrinje kod Požege, ovi iz Gornjih Nedeljica kod Loznice, u Lukavcu, u Pranjanima, u Koštunićima. I često je onako za razmišljanje kako ti ljudi tamo koji žive daleko od urbanih centara na zemlji i po nekoj prirodi stvari bi trebalo da budu manje informisani i da budu na neki način izolovani, koliko oni pokazuju viši nivo te samosvesti i koliko žele da se bore. E sad, mi znamo da, recimo, ova kompanija, nije bitan Rio Tinto, u pitanju su sve te privatne rudarske kompanije koje su kao čopor hijena nasrnule na Srbiju. Nije samo litijum u pitanju. Treba se plašiti ovi što hoće da kopaju zlato, srebro, nikl, kadmijum. To je desetine kompanija, sve su strane kompanije, rudarske kompanije i totalno profitno orijentisane. I ono što je jako važno jeste da naše društvo sazri, da se izborimo, da prepoznamo šta je javni interes. Javni interes je samo ono što zadovoljava interes većine ljudi u ovoj zemlji. Nažalost, ova ekipa na vlasti je potpuno dezavuisala, izokrenula je sve te vizure i vi imate takozvane elite, dakle pod debelim navodnicima, koje u stvari korespondiraju sa međunarodnim korporacijama, sa centrima međunarodnim koji su vezani za neku političku moć, balansiraju i pritom nepogrešivo grabe za sebe i igraju se sa svima nama. Ja razumem, profesore, ali s druge strane, ono što sam htela da kažem, jedan način kako ja mislim da može da se ljudi, da kažem, okupe, jeste da se predlože neka nova zakonska rešenja.
Jer mi ovo sve što pričamo potpada zapravo pod neku sistemsku korupciju koja ovde, naravno u svakoj zemlji ima korupcija, ali ovde je na jednom vrlo ekstremnom nivou. Ako pogledate, mi baš bavajući se ovim problemom savskog nasipa, ali naravno ja sam pratila i pratimo i problem i rudnika i Šodroša i tako dalje, mislim, svuda je slična priča. I onda smo, ja sam čitala zakone, na primer, kazne za te vrlo, vrlo ozbiljna krivična dela su vrlo niske. Naprimer, za oštećenje nasipa kazna je od 6 meseci do 5 godina zatvora. To nije nešto, 6 meseci zatvora, to je minimalna kazna, to je nešto što može lako da se izbegne, pretvori u neku nanogicu i to je nešto što ne može da zaplaše ljude. Kada bi takva kazna bila minimalna 10 godina robije, maksimalna 40 godina robije, onda bi se i za te ljude koji to rade, a i za nadležne koji nečinjenjem omogućavaju, znači mi imamo nadležne koji bi trebali da spreče ljude da buše, što su radili, da buše nasip, da buše reni bunare, da grade nelegalne kuće pored nasipa, da se voze po tom nasipu. Kada bi te kazne bile stvarno drakonske, onda bi se ti ljudi mislili da li im se to baš isplati. Znači, taj rizik bi bio veliki. Slična stvar je sa rudnicima. Mi imamo da su već u istražnim radnjama da je Rio Tinto zatrovao Jadar, da je ova druga kompanija Eurolitium valjda je zatrovala u jednom selu ljudima vodu permanentno, zauvek, ne mogu da koriste ni za šta. I šta se dešava? Samo je oduzeta toj firmi licenca u Valjevskom regionu. Mesto da neko ide u zatvor za to što je urađeno tim ljudima. I to je ne samo uništena voda tim ljudima, nego je uništena voda bilo kom ko treba da živi. Znači, to je uništena jedan vrlo važan resurs u tom kraju. Eto, tako da ja mislim da jedan, ne kažem da je to jedino rešenje, ali mislim prvo da treba ta kaznena politika, odnosno da je dovoljno, naravno trebate posle zakone implementirati, vidimo kod nas da se ne implementiraju, ali taj sudija i taj tužioc, ako on može da zaglavi robiju 10 godina zato što nije nekog osudio za slučaj savskog nasipa ili za slučaj zagađenja vode, onda će i taj tužioc, Stefanović, ovaj kako se zove, da razmisli da li će to da radi što radi. Eto, to mislim da je jedna stvar koju treba da uradimo. Naprimer, u Americi za oštećivanje sistema za odbranu od poplava je zaprećena doživotna robija. Oni su, mislim, to je prosto i ugrožavate živote ogromnog broja ljudi tu u našim blokovima. Mi imamo nekoliko velike škola, obdaništa i jaslica pored samog nasipa na 200-300 metara. Dakle, to kad dođe do proboja nasipa, to se ne zna kad će da se desi, to može jako brzo da se desi. Sve te škole i jaslice, one su prizemne zgrade. Znači, to je stvarno jedno užasno krivično delo što oni rade. I za tako jedno užasno krivično delo treba kazna biti adekvatna. I to je nešto, te kazne i služe da odvrate ljude od takvih aktivnosti. I to se naravno, mislim, ja sam sad tu kroz neke primere, dobro, ali mislim da je to i sad kada bi, na primjer, opozicija zajedno sa aktivistima tako neka nova zakonska rešenja krenula da gura, da kažem, ja verujem da bi to moglo da okupi ljude. Jer to su neka rešenja, da kažem, sistemska koje se primenjuju na veliki broj slučajeva. Mi ovde gasimo požare od slučaja do slučaja, ne možemo da prosto postignemo koliko se štete pravi, a zbog zapravo istog problema. Zato što su primarni, prvo zbog tog jednog neznanja koje takođe treba da se kazni i nasilja, a drugo što su interes investitora uvek primarni. Da kažemo investitora, to je suviše otmena reč za te ljude. Koje bi bila prava? Aj sada, otimači,
lopovi. Svega i svačega. Ali evo, samo da, pošto ćemo sad da završimo ovaj prvi deo, samo da, dakle, vi nemate nikakvu dilemu i evo sad kad se zalažete za tu promenu zakona i da taj ko ona zna da će da odgovara i da će ići 10 godina u zatvor, vi nemate istovremeno nikakvu dilemu da ovo što govorite, govorite sasvim odgovorno, da se ovim što se radi ugrožavaju, ugrožava život ljudi, bezbednost ljudi. Pa molim vas, Reni bunar, odakle dobijamo vodu, on je izbušen. I da bi dobili, uzeli vodu iz njega i struju. Nasip je izbušeno više od 40 mjeseca, to su spolari izbušeni nasip. I da vas vratim ponovo na ono što mi je bilo zanimljivo kad kažete da tu postoje neznanice. Da. I koji su bili oni drugi? Neznalici, nasilnici, zato što guraju tu svoju ideju, a ne znaju šta to je. Jer mislite da je moguće da neko od tih ljudi koji potpisuje dozvole sa kojima sad stiže gradski urbanista pred vas, da je on neznalica i da nema pojma šta potpisuje, da je ubeđen? Ja mislim da je ili, ne mislim da je neznalica u toj meri, ili je zastrašen ili je podmićen, ne mogu da vidim. Ali čemu se ti ljudi nadaju tog dana kad se to poplavi, kad se desi ubijeno, čemu se oni nadaju? Nadaju se verovatno, pa valjda neće u tom nekom maniru koje... Pazite da vam kažem, imamo tu problem što se nama, na primjer, desio Obrenovac i niko nije odgovarao. Razumijete, mi imamo problem što već dugi niz godina svašta se dešava i niko nije odgovarao. Tako da ti ljudi se nadaju, pa eto, proglasit će predsednik to za 1000-godišnju poplavu i sve će biti okej. Eto, to je... Ja bih dodala, dakle, mi ovde se vrtimo u krug. Neke stvari bi morale biti promenjene, a znamo da ne mogu biti promenjene dok se ne promeni vlast, zakonska rešenja. Mislim, u Skupštini neće uopšte da... Da, ali to je predlog, obećanje opozicije, pa da... Eto, to je... Mislim da je i to apstraktno da... Dobro, ali mora da se počne. Jeste, jeste, jeste. Ovako neke konkretne stvari, ali ja stvarno skrećem pažnju na to da u posljednjih godinu, dve, mi imamo toliko protesta, ali bukvalno požari na sve strane, u smislu imate i poljoprivrednike, malo, imate ljude koji prosipaju mlijeko, to sve su protesti. Svuda. Mislim da, bez obzira što se osjećamo kao da svako gleda svoja posla, bez obzira što Srbija živi u mraku medijskom, to se opet čuje. I prosto se vidi da Srbija više, odnosno građani Srbije više ne mogu ovo da trpe. Prezasićeno je, dovedeni su do nekog minimuma, ludilo. Prosite, primjer, ja stvarno ne znam gde se to vidi osim na društvenim mrežama. Ja ne znam gde se to vidi. Ipak se čuje. I kad govorite to, ne može sve ovo dok se ne promeni vlast. Kako može da se promeni vlast do momenta dok ljudi na Novom... Evo, Aleksandra, dakle, ljudi na Novom Beogradu u istoj zgradi u kojoj živi Aleksandra nemaju pojma da im se upravo buši cev. Ne znaju da im se... Naravno. Znate, oni protesti, ti veliki protesti koji su bili protiv Rio Tinta i ovog zakona, oni su se desili preko društvenih mreža. Tako da nisu društvene mreže tako naivne. Puno je bilo ozbiljnih protesta i koji su napravili neke promene preko društvenih mreža. Dobro, šta se onda sad desilo? Pa dobro... Šta se sad desilo? Dobro, mi smo, eto, malo smo odložili taj projekat Rio Tinto. Borit ćemo se i dalje, je li tako? Tako je. Tako da nije se Bog zna šta desilo, tako moramo da se borimo i dalje. Dobro, evo, sad moram samo da ubacim i ovo. Ja onda stvarno ne želim da budem uopšte party breaker i baš bi bilo divno da ste vi u pravu. Ali evo, bilo mi jako dirljivo vaša izjava prošle nedelje povodom odluke Upravnog suda da se poništava odluka Beogradskog univerziteta, odnosno rektorata, da je Siniša Mali plagirao svoje, da nema tu dovoljno dokaze, da se to vrati, da još jednom raspravite i vi kažete, ne možete verujete da je to moguće, ali profesori Beogradskog univerziteta i studenti su spremni da izađu na ulice. I sad vi stvarno mislite da su profesori i studenti spremni da izađu na ulice. I da bi vlast to radila i da bi Upravni sud to radio i da bi radio sve ovo što radi, da ne zna da može. I da može na miru. Previše toga rade i previše toga stiskaju. Konačno i univerzitet. I profesor, ja se krećem u toj sredini. Dakle, ljudima je stvarno dovde.
Čak i oni koji imaju neke male sinekure, pa neće da se nešto zameraju, da ne izgube tu siću ili već ne znam šta. Ali zaista je neki osjećaj ekspres lonca koji je stvarno pred eksplozijom. Dakle, mislite da bi neko izašao sledećeg ponedjeljka, bilo kog ponedjeljka? Pa evo, nama može prorektor da kaže šta je univerzitet odlučio, odnosno pravna služba univerziteta, povodom odluke Upravnog suda. Jer mi sad čekamo u stvari da vidimo šta će univerzitet tim povodom uraditi i reći. Jeste. Pravna služba univerziteta će predložiti kako da postupimo u smislu zaštite interesa univerziteta. Interes univerziteta jeste da se sprovede ono što je logično na osnovu izveštaja Odbora za profesionalnu etiku. Odbor za profesionalnu etiku Univerziteta u Beogradu je kvantifikovao, odnosno izmerio koliko je Siniša Mali plagirao i utvrdio je da se neakademski ponašao i utvrdio je koje članove tog kodeksa Siniša Mali prekršio i utvrdio da je taj njegov rad plagijat. I on treba da snosi posledice u skladu sa onim što je utvrdio Odbor za profesionalnu etiku. Sa druge strane... To ćete sada uraditi, mene to isto. Sa druge strane, vrlo je zanimljivo, imate taj neki upravni sud. Bilo bi jednog dana lepo da pročitamo imena sudija Upravnog suda, da vidimo koje su pravne fakultete oni završili i bilo bi veoma zanimljivo da vidimo kojim su se zakonskim odrednicama oni vodili i zašto uzurpiraju i ometaju autonomiju Univerziteta u Beogradu tim svojim presudama. Moramo da odemo na pauzu, pa ćemo ovo da nastavimo, ali samo da pre nego što odemo na pauzu, čujemo ovo, šta ćete vi da uradite? Dakle, Univerzitet u Beogradu čeka sada analizu pravne službe i pravna služba će dati predlog kako da upodobimo svoju proceduru sa izveštajem Odbora za profesionalnu etiku bez ikakve sumnje da je ovaj Mali plagirao svoj doktorat. Dakle, da ne napravimo proceduralnu grešku, da nas ne bi opet neki upravni ili neki drugi sud vraćao na početak. Ali Univerzitet u Beogradu će sigurno reagovati. E, sad, u nastavku ćemo da pričamo... Da ne upademo ponovo u rektorat. Idemo na pauzu pa na predloge. E pa da, hajmo da vidimo, dopalo mi se ovo večeras, dakle, o neznanicima i nasljednicima. I čini mi se da predlog broj 1 otkriva jedan treći nivo. Kako se zove taj nivo, vi ćete naći pravo ime za to. Imala sam nekoliko kandidata za predlog broj 1 ove nedelje, ali ovaj dokumentarni film Birna, koji govori o tome kako izgleda kad Ministarstvo za brigu o porodici raspiše konkurs za donacije, za razvoj raznih inicijativa malih preduzeća. Ja ne znam da li ima neki obožavalec, simpatizer, ljubitelj, rođak, prijatelj, bilo koga iz vladajuće stranke, ko može da pređe preko ovoga i da kaže nisam baš shvatio o čemu se radi. Hajde pogledajte ovo i recite mi kako je moguće da ćete i preko ovoga preći. Predlog broj 1. Ministarstvo za brigu o porodici i demografiju je tokom 2 godine na konkursima dodelilo najmanje 3 miliona evra fantomskim organizacijama, a duže od godinu dana izbegava da objasni javnosti kako je ovaj novac potrošen. Evo vidjet ćemo, kažemo, uvećan, dobit će sutra odgovor, pa ćemo da vidimo. Odgovor od bivšeg ministra nikada nismo dobili, a na upite Birna ne odgovara ni aktuelna ministarka. Zastupnica tog udruženja nije znala da nam kaže čak ni naziv projekta koji je dobio više od 8 miliona dinara. A ako mogu da vas podsjetim, radi se o podršci ženama u ruralnim sredinama, je li to to? Nemam pojma, iskreno, ne bih da pričam sad o tome. Hvala. Pretragom baze APR-a ustanovili smo da je na jednoj adresi u Zemunu registrovano čak 5 takvih firmi. Vi ne, niste čuli? Mislim, vam je to toplo nepoznato. Kako je to moguće ako je privatni stan? Kako može da se registruje za privatni stan?
Saglasnost vlasnika stana nisu imali, ali su vlasnici ovih firmi preko svojih udruženja dobili milionske iznose na konkursima ministarstva. Na ovoj adresi bila je registrovana i firma supruge Bojana Lešovića, službenika u opštini Voždovac. Ona mi je poznana. Da, i on je nas kontaktirao da registruje agenciju 2018, a mi to nismo prihvatili. Nismo imali ti rođaci. Lešović je direktno ili indirektno povezan sa mrežom udruženja koja su na konkursima ministarstva dobila više od milion evra. Halo. Halo, gospodine Lešoviću, se čujemo? Da, čujemo se. Ovde je Aleksandar Đorđević, novinar Birne iz Beograda. Ko? Nema vremena time da se bavim. Molim. Ali zašto nemate? Vi morate nam objasniti. Halo? O, nema mi neću, ajde zavamo. Vi ste dobili, za koji tačno projekat? Halo? A za koji ste tačno projekat vi dobili novac prošle godine? Aleksandar, nisam u prilici sada pričam. Dozvala sam, evo, odgovorit ću. Pitanja smo poslali na 35 adresa, koje su bile javno dostupne. Niko nije odgovorio. Možete meni kažete dakle vam ovaj broj telefona? Sa belih strana. Samo nekoliko njih smo uspeli da kontaktiramo telefonom. Za koji ste tačno projekat dobili novac? Sa mojom takozvanom osobom u kojoj mi pomažete da radim, pa da vam kažem, ne mogu da vas pozovem sve minute. Kako je moguće da vi vodite to udruženje, a ne znate ništa o tome? Ja znam dosta o tome, ali ne znam ko ste vi i šta hoćete. A ja sam vam rekao, ja sam Aleksandar Đorđević, novinar Birne iz Beograda. Važi, važi, javljam se ja vama za 5 minuta da vidim da li ja treba pošto vam da se javim. Kako se zove vaše udruženje? Pa posjetit ću vas ja, udruženje za podršku društvenim akcijama, je li tako? Tako je, generalno ne bi još neke informacije, pogotovo ne ovako preko telefona. Ovo što se tiče financije i svega toga. Ja, mogu da vas zamolim nešto, Aleksandar Đorđević? Ako još jednom okrenete ovaj fiksni broj telefona, ja ću vas tužiti. A da li je vaše udruženje dobilo 37 miliona? Ja, što sam rekao? 37 miliona dinara. Udruženje prijatno. 37, izvinite mi, čujete? Pa imate dva izbora, ili da budete drvo, ili da branite drvo. Predlog broj dva. Do prije par minuta mogli ste da čujete kako padaju stabla na Kameničkoj Adi. Ja vam ne mogu da dočaram kakav je to osjećaj. Znači, ja sam prisustvovala situaciji u kojoj čovjek sječe drvo ko zna koliko godina staro. Vi ne možete da shvatite koliko je to monstruozno. Taj čovjek ne može ni da obgrli to stablo, koliko je ono. Njegov korijen je još veći od onoga što mi zapravo vidimo sa gornje strane. I ono pada zbog nečega za što ljudi zapravo fizički nemaju dozvolu. Znači, nije izvršena strateška procjena uticaja na životnu sredinu. Izvinjavam se, ja sam sad pod emocijama, jer ovo je nevjerovatno. Znači, mi se nalazimo u situaciji da pokušavamo da štitimo zakon, a da nas policija u tome sprečava. I onog trenutka kad im kažemo dajte nam papir na osnovu koga ovo treba sve da radite, oni nama kažu mi za to nismo nadležni. Mi nismo nadležni da ga tražimo, ovi ljudi kažu mi vama nemamo šta da podnosimo račune. Vedire gatore! Vedire gatore! Alo! Idemo na Savski nasip, predlog broj 3. Ovi radovi su svi započeti, da kažem, na silu i bez dozvole, a ono što znamo sigurno je da se planira prekopavanje nasipa, što je potpuno zabranjeno zakonom o vodama i što bi ugrozilo u vrlo u velikoj meri stanovništvo, živote i imovinu svih ljudi koji se nalaze s druge strane nasipa, a to je praktično ceo Novi Beograd. Hoću, samo da pitam, znate da je protivzakonito bušenje nasipa? Nije protivzakonito, postoji dozvola, pustite mi Mirđe. Ajde da vidimo te dozvole, stvarno jedno. A možemo? Đođe, ostavite mi Mirđe. Pa ne, po kom ste osnovu vode? Vi ste, je li tako, šef kabineta, gradonačelnik? Đođe, ostavite mi. Pa ajde da vidimo dozvole. Pa evo, građani se bune, građani hoće jednostavno... Neće razgovarati, jel? Znači šta, posle pet da dođemo? Bili ste i sinoć ovdje, to sam vidio. Jer nadgledate radove,
Jel se brinete za građane ili brinete se kako će se dobro probušiti ovaj nasip? Đorđe, ostavite me na miru, molim vas. Nemoj da lažete te ljude, nemoj da ih omanjujete, neko im ruši kej. To je kej svih nas. Nemoj da lažete ljude, bre. Hoće da nadgleda te radoje ste vi. Da se kej ruši. Površinski radovi nisu rušenje keja. To je nedopustivo. Pravite paniku u društvu da će kej da bude oštećen. Od toga samo trenutno. Imamo... Dovedite struku da nam to kaže, ne vi. Dovedite struku. Sada ćete pri odlukama ovim. Vi ćete ih promeniti, samo me to interesuje da znamo šta da radimo. Da li ostajete pri vašim inicijalnim odlukama? To me zanima. Odluka da ćemo urediti kej, staviti vodovodnu cev i strujni kabel, apsolutno ostaje. Ostaje! Zdravo, Milo! Zdravo, Milo! Zdravo, Milo! Zdravo, Milo! Zdravo, Milo! Zdravo, Milo! Da li je istina da ste počeli da radite pre dozvole? Pre nego što ste imali dozvole? Radovi na nasipu nisu počeli. Radovi na nasipu su predmet građevinske dozvole. A šta su ove rupe onda koje vidimo? Ovo ovde nije nasip. Ovo se zove nebranjeni deo. Branjeni deo počinje evo ovde, 5 metara odavde. Tu radovi nisu počeli. Stekli su se uslovi. Danas je pravosnažna dozvola. Hvala vam. Mislio sam da ovde treba da razgovaramo o mogućnostima, o načinu sređivanja keja. Shvatio sam da je ovo politički skup. Ne vama. Mi koji se ne bavimo politikom ovde, nemamo šta da tražimo. Hvala. Hvala. Da, rekla sam na početku da sam imala veliku dilemu u ove nedelje šta je na mestu broj 1 i ne znam koliko puta sam večeras upotrebila reč poniženje, a pre tačno 7 dana u nedelju ujutru sam mislila da većeg poniženja od ovoga nema. Predmog broj 1, ja ne znam jesmo li poniženi svimi zajedno ili članovi hora Narodnog pozorišta, predmog broj 4. Izvolite, ministre, da vidimo. Evo ga, prvo parče, a tu je i hor Narodnog pozorišta da upotpuni ovu svečanost na Prokopu. Prvi rođendan brzog voza Soko. E da, i onda je ispred pozorišta Boško Buka neko plakao. To se sve dešava u razmaku od 2 dana. I to je Olga Odanović, a i ime i prezime joj govore sve o njenoj odanosti i istini i pozorištu i umetnosti. Predmog broj 5. Kako da kažem, ja sam u pozorištu ovde provela 18 godina i evo sad kad stojimo ovde, tužno mi je i moram da spomenem mog kolegu Milorada Mandića Mandu, koji je, čini mi se, život dao za ovu scenu.
tako je završio, završio je na ovoj sceni, odnosno na sceni u Vuku. Izvinite što sam emotivna, ali mnogo mi je tužno. Obećali smo mu da ćemo sve završiti, da ćemo stajati, da ostavio nam je ovo u amanet svima nama. Hvala vam što ste došli. I hoću da apelujem da imamo dobru volju, svi zajedno, i grad Beograd, koji je dužan da ovo pozorište, koje je po meni stvarno ne dečije samo pozorište, nego nacionalno dečije pozorište, koje formira ukus, ono edukuje naše mlade ljude koji će posle otići u Narodno, pa će otići u atelje da gledaju. Znači, radimo jednu vrlo važnu stvar. Ja vas molim da, i hvala vam što ste ovde danas, da ovo stvarno shvatimo ozbiljno svi zajedno i da od sutra, ja već očekujemo da će od sutra biti nekog odgovora koji će biti mnogo konkretniji, da krenemo da rešimo to što ne može, tu gde je zapelo 2017. gde nisu neki račišćeni taj papir koji je uknjižen pogrešno, kažu greškom, da vidimo da se to ispravi i da konačno osvetlamo obraz svim ljudima koji su na neki način i dali život za ovo pozorište. Ostaće ime i prezime Olga Jordanovića, a sve drugo što je bilo, ja ne znam šta će ostati. Ja ne znam šta je bilo, ja ne znam je li ovo bilo, jesu li glumci bili ispred pozorišta, jesu li apelovali da im se pomogne, jesu li plakali zato što hoće da ih premeste u Beograd na vodi, ili to ništa nije bilo. I da li premijerka zaista veruje u ono što veruju svi nedorasli ljudi, da su glumci glupi, pa su zato izmanipulisani. I ono što smo videli kao rezultat, to je ovo što, ne znam kako se zove, to se zove premijerka neke zemlje koja nema predlog broj 6. Dakle, zamislite, mi koji rešavamo problem, izdali građevinsku dozvolu, budžetirali za rekonstrukciju dečjeg pozorišta Boško Buha i ponudili još jednu dodatnu scenu, mi smo optuženi da želimo da ugasimo to pozorište. Jel vi razumete stepen ludila? Da li vi razumete stepen laži tajkunskih medija? Stepen zloupotrebe ljudi koji su se informisali iz njihovih medija, iz tih medija i onda davali političke izjave, pozivali sva pozorišta da izađu i da štrajkuju. Vi razumete koliko je ovo strašna situacija u kojoj smo se našli svi skupa zajedno? Jer su glumci rekli da je Jaca Bosanac vlasnik zgrade pozorišta Boško Buh? Nisu. Problem je nastao 2017. godine, kada je u katastru izvršeno uknjiženje na prostor foajea sale i pozorišta od strane preduzeća Rubin Kruševac, da bi se kasnije vlasništvo prenelo na preduzeće Butik iz Kruševca. Zašto imputirate sad to glumcima? Zašto se vadite na glumce? Slušajte sve njihove saopštenja za medije, pres konferencije, pogledajte sve. Nigde glumci ovo nisu govorili. Manipulisali ste glumcima. Zloupotrebili ste njih, njihovu muku i njihovu frustraciju, koju rešavaju zajedno sa nama. Ali dobro, tako ćemo rešiti to u narednih nekoliko dana i ja ću se lično baviti tim i dala sam lične garancije. I da, evo, na mestu broj 7, utisak koji sam pomenjala na samom kraju, dakle, Upravni sud odlučio da je Siniša Mali veliki predlog broj 7. Upravni sud u Beogradu doneo je odluku kojom se poništava odluka Univerziteta u Beogradu da je doktorska disertacija Siniše Malog plagijat, potvrđeno je za Novu RS. Politika piše da u obrazloženju presude stoji da po nalaženju Upravnog suda za sada ne postoji pravni osnov za donošenje osporene odluke kojom se poništava diploma o stečenom naučnom zvanju doktora nauka
koju je tužilac stekao odbranom doktorske disertacije na Fakultetu organizacionih nauka 2013. godine. Ne samo što ga je plagirao, to je čovek u kom radu piše da je Srbija jedan od najvećih proizvođača pamuka. Znači, on je prekopirao rad nekog čoveka iz Etiopije i tamo gde je pisalo Etiopija, dodao Srbija. Može li onda upravo univerzitet da bude taj koji će pod pritiscima promeniti odluku? To može naravno da se desi, ali ja ne želim da verujem da univerzitet može toliko da padne na kolena ispred države. I ono što sigurno mogu da kažem, to je ukoliko se to desi, studenti, profesori će izaći na ulicu. I izvolite, dobro veče. Dobro veče. Pozdrav svima u studiju. Moje ime je Zorica i zovem vas iz grada koji već 19 godina nema vode za piće. Sramota me zbog toga jer sam hidraška... Zavete iz Renjanina. Iz Renjanina, naravno. I imam informaciju da tri četvrtine površine Vojvodine takođe nema vodu za piće. Ima neispravne vodovode. I to je strašno i svi ćute, glavu pognuli i ništa se ne dešava. Da glasala bih za predlog broj 3, to mi je struka i nasipi i odbrana od poplava i od seka i od unutrašnjih voda. A eto, živim u gradu koji 19 godina nema vodu za piće. Ali kajte da, ja znam da je ovo pitanje postavljeno već 19 miliona puta, ali ili imate vi svoje objašnjenje kako je moguće da 19 godina u Zrenjaninu građani nemaju vodu za piće i eto, to je to. Pa priča je prilično duga. Gde su ljudi? Imali smo prvo ponudu koja je usvojena od jedne nemačke firme da se gradi fabrika za prečišćavanje vode. Onda je taj ugovor raskinut, pa je dovedena neka korporacija Zilio, ne znam nija šta, koja nije ispunila svoje, ali je zato uzela pare i od države i od grada. Posle toga su došla neka firma iz Izraela. Ni oni nisu ništa uradili, ugovor je sa njima raskinut. Sada se pojavljuje neka treća firma koja će da pravi fabriku za vodu. Trenutno je postupak u dobijanju odobrenja za građenje. Ne, moje pitanje je bilo drugo, ali nije loše i da ste ovo rekao. Moje pitanje je šta rade ljudi, šta rade građenje, šta radite? Kupujete flaširanu vodu i ćutite? Kupujemo flaširanu vodu, svaki dan idemo s posla, kupimo mleko, hleb i balon vode. A inače, bilo je pobuna, bilo je izloženja na ulicu, razni aktivisti su svašta radili i tužbe podnosili i organizovali ljude, ali jednostavno u Zrenjaninu kao da smo skuvane žabe. Sindrom skuvanih žaba. Da, pričuje profesor Radović prošle nedelje. Polako obećavaju i onda ništa ne ispune i tako godinama. Hvala vam najlepše, laku noć. Ovde potok, ovde cvet. Izvolite, dobroveče. Halo, poštovanja Olja. Ja želim da pozdravim sve u studiju, pogotovo moju predsjednicu Biljanu Stojković. Ja sam ime iz Novog Sada i ja sam aktivistkinja na Šodrošu. Naravno, glasam za predlog broj 2. Bilja će mi oprostiti što nisam glasala za nju iz Srđana. Ovde se u Novom Sadu već godinu i par meseci dešavaju užasne stvari. Nas tuku privatno obezbeđenje Miloša Vučevića, pa milicija koja nema nikakva obeležavajuća
Ništa, nemaju nikakve značke, nemaju nikakva imena. Mi ne znamo uopšte da li su oni zaista milicija ili su oni neki ljudi obučeni u uniforme tih milicionera. Maltretiraju nas 24 sata, stižu nam preteće poruke u poštanska sandučeta. Ovo se, strašne se stvari dešavaju u Novom Sadu i žao mi je što prvi put u godinu dana imate u emisiji predlog o Novom Sadu, ali dobro, zaoprostiti je. Nije prvi put. Pa dobro, mislim, prvi nije baš da bilo ovako vidite. Javno, baš ovako da ste se baš angažovali, nema ni veze. Dobro. Ovaj, svakako dešava se u Novom Sadu da aktivisti nas 15 imamo 150 krivičnih i prekršajnih prijava. Mi smo izgleda najveći problem u ovoj zemlji. Ali kaj ti da vas pitam sad, šta je bilans, na primjer, od juče? Je li posečeno 140 stabala? Sve su posekli. Bukvalno sve su posekli. To je sad jedna pustoš. Pritom ne seku tu šumu iz razloga da bi napravili most, nego seku šumu da bi napravili prilaz, zapravo pomoćni most sa kog će graditi glavni most. Da se ne bi, ne znam, ti ljudi koji zidaju most previše maltretirali ili ja ne razumem. Uopšte nema razloga da se seče ta šuma. U tome je problem. Mi se ne bunimo protiv mosta. Oni svo vreme nama stavljaju u usta neke stvari koje nisu istinite. Mi se ne bunimo protiv mosta. Mi se bunimo zato što hoće da poseku šumu i da naprave Novi Sad na vodi. Kada budu opustošili taj deo Novog Sada zvan Šodroš, više nema nikakvog razloga i nikakve, nema ničega i onda će tu da niknu neke zgrade i to je to. Hvala vam, laku noć. Izvolite, dobroveče. Halo, Alja, dobroveče. Dobroveče, ja sam Aleksandar i ja stanujem u Novobeogradskom bloku 45. Želim dobroveče još jednom vama i vašim gostima. Hteo sam prvo naravno popričam o predlozima vezano za predlog broj 4, pa gde ste ga po Bogu našli. Ja ipak ne glasam za horror filmove, tako da ne bih ga više ni komentarisao. Bilo bi analogično da glasam za predlog broj 3, ali ipak želim kavaljerski da dam svoj glas predlogu broj 2 tim dobrim ljudima iz Novog Sada. Ako mi dozvolite sada par reči o ovoj našoj borbi za Savski kej i za nasip, ne samo da smo protiv ovih radova koji nemaju bilo kakve dozvole i koje su u stvari jedan veliki problem jer ugrožavaju i naše živote i imovinu. Mi smo dali predloge gradskoj upravi, što zvaničnim kanalima, što nezvaničnim, kada smo ih videli na Keju. Rekli smo, ljudi, pomerite se na tačku kod toplane iza bloka 70A. Tu je nivelacija zemljišta urađena na takav način da dozvoljava da se sve instalacije prebace preko nasipa u branjenu zonu na taj način da se nasip ne dira, da se ne buši. Oni su primili te predloge, kažem, slali smo sekretarijatima i nezvaničnim putem, nismo dobili nikakav odgovor. Nam ovo sve deluje kao da oni žele na gurku, na frku i na nemire da nastave da rade, ne žele uopšte bilo kakvu participaciju građana u tome da ostvare i ovo što se radi je užasno. Dobro, ali vama je, oprostite, vama je juče, ako sam dobro razumela sve ovo što smo gledali, vama je juče jasno rečeno, ovaj urbanista je rekao da nastavljamo radove. A šta vi radite? A mi ćemo da nastavimo proteste i ne želimo da dozvolimo da nakon 3 ili 6 meseci svi plivamo ovde pod vodom, zato što nismo svi vaterpolisti i to ne sme da se događa u ovom gradu, to nije normalno. Ja sam samo htio da kažem da smo dobili takođe dojave za sutra da se spremaju kordoni milicije, da se sprema
privatno obezbeđenje i da će ovde nastati haos. To je nešto što mi zaista ne smemo da dozvolimo i ovim putem bi pozvao naše sugrađane, naše novobeograđane da odu na mreže, da se informišu na Facebook profile organizacija Za naš kej, Savski nasip, Zajednička akcija, posle Viber grupe, mi se organizujemo, čuvamo nasip, a rekao sam vam takođe da želimo mirnim putem sve ovo da rešimo, da smo ponudili predloge kako ovo da se spreči, kako oni da nastave svoje radove nakon što se konsultuju stručne službe i da se nasip ne dira, postoji rešenje samo ako postoji volja. Ok, mnogo vam hvala, ako ne tiš. Izvolite, dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Dobroveče vama i vašim gostima. Ovdje, jako vas samo slabo čujem, ne znam zašto. Mi čujemo vas i to je dovoljno. Je li to dovoljno? Ispaće da razgovaram sam sa sobom. Prvo da vam izrazim kompliment za izbor muzike večeras. Koji ste izabrali za ovu podlogu. Kolja, ali je lepo ovaj svet. Jeste. Okay. Glasam za predlog broj 4. Mislim da tu nikakav komentar poseban nije potreban, možda samo izražena nada da već sljedeći postati član hora Beogradske opere. Ako mi je dozvoljeno par rečenica samo da kažem vezano za ovu temu oko mini hidrocentrale Zvonce i vodozahvata Rakite. Ajde. Znači, mogu. Hvala. Pa vidite šta je, cela ta haranga koja traje već 6 godina, ona je počela na jedan način vrlo čudan korišćenjem širenja panike, korišćenjem neistinitih, da ne kažem, lažnih informacija. Malo ko zna gde se nalazi Rakita, ne znam da li vi znate gde se nalazi Rakita. Ja znam, a sigurna sam da znaju svi večeras ovde, da ne da znaju nego da su bili. Evo, ja nisam bila, ali svi ostali su bili, da. Tako da bi bilo lepo da nam samo kažete šta je glavna neistina. Glavna neistina je da je Rakita na Staroj planini. Nije. Rakita je na planini Ruj. A ko je rekao da je na Staroj planini? Koja je udaljena oko 60 km. Ko je to rekao uopšte? Molim? Ko je rekao da je na Staroj planini? Neformalni predstavnik neformalne grupe građana, Aleksandar Jovanović, u jednom od svojih prvih nastupa. Ok, dobro, to ćete s njim da vidite. A šta je još neistina? Neistina je da se nalazi u zaštićenoj zoni. Ne nalazi se u zaštićenoj zoni. Mini hidroelektrana Zvonce i vodozahvat Rakita nisu u zaštićenoj zoni. Nije bila ni Zvonačka banja. Do pre godinu dve dana kada je promena plana Zvonačka banja stavljena u zaštitu. Dobro, dalje. Rakita je, prvo nije ni reka, Rakita je bujični potok. Juli, august, septembar, tu je vode jako malo i tada mini hidroelektrana ne radi. Rakita je bujični potok koji meštani koriste za izlivanje svoje kućne kanalizacije, jer niko u Rakiti nema se pitku jamu, nego direktno izbacuju kućnu kanalizaciju vodu u Rakitu. Dobro. I suštine šta? Rakita se nalazi na izlasku iz sela, nizvodno, tako da dok voda dođe do zahvata, prođe kroz selo, selo i kome. Dakle, sve što se dešava u Rakiti je potpuno bezbedno i nema nikakvog razloga za pobunu. Apsolutno. Jer to je poenta. I još jedan detalj, da je projekat za Rakitu, tehnološku šemu za mašinsku zgradu je radio austrijska firma, po osnovu koje je urađen građevinski projekat. A otkud vama sve te informacije? Ja sam nesrećnim sticajem okolnosti, u stvari srećnim sticajem okolnosti, uvučen u tu priču pre 6 godina. Čekajte, vi se zovete tako i tako i vaša uloga u svemu tome je bila koja? Vaša struka je šta? Moja uloga je bila pod jedan arhitekta. Nekoliko mojih saveta je prihvaćeno, ali najvažnija uloga mi je da sam prijatelj investitora. Prijatelj investitora. Hvala vam, sve najbolje vama, investitoru, lako noći.
Izvolite, dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Izvolite. Pa da čujem, gospođu. Da. Čujete, gospođu. Dobroveče. Dobroveče. Definitivno da sam za broj dva. Jer, me čujete? Da. Jer je bilo divno slušati ovu gospođu, mladu, koja je s takvom ljubavlju priča o drvetu. To je samo drvo. Imam jedan predlog. Vi ste prošli put imali ugrijanje jednog gledalca koji je želao da kaže da si obični ljudi mogu priključiti vašoj emisiji. To je divan predlog, ja ga podržavam. Hvala. A zaboravio sam da pozdravim sve goste u vašem studiju i znajte da imate mnogo ljudi koji su podržavali vas. Hvala, svi pozdravljaju vas, laku noć. Svaka, čast, prijatno. I da, pa evo, Aleksandra, da krenemo od vas. Koji predlog? Aha, da vidimo šta je najjači utisak. Pa, vrlo mi je teško da se odlučim između dva i tri, pošto se sa temom tri bavim već duži niz godina, ali ovo je stvarno jako tužno što se desilo na Šodrošu, tako da prosto, ali može za oba da se glasa, ne može? Ajde da prekršimo malo. Evo, možeš. Jer zaista obe priče su dramatične. Eto. Hvala. Može, ali dobro, evo, da samo tamo gde smo prekinuli pre nego što su krenuli prednoze, dakle, bilo je reči o univerzitetu i o tome što sam ja nazvala i u predlogu kao velika iluzija profesorke Stojković da su neki ljudi spremni da izađu. Da li biste vi kao profesor univerziteta bili spremni i da li biste imali elana da izađete još jednom u protest protiv ponižavanja univerziteta, da tako nazovemo celu priču o igranci sa doktoratom nauka? Svakako. Jedino što je problem što imamo suviše protesta, pa je teško stići na sve strane, ali naravno, ja sam bila jedan od potpisnika profesora koji su potpisali taj, kako je to bilo, peticija za... Da, bilo je svačega da, to vreme. Baš. Znam da si bila i u rektoratu posle. Da. Kad je bilo to, profesori su potpisivali zahtev da se ispita taj plagijat, pa sam ja tada potpisala tako. A šta vama govori taj nastavak te priče? Šta vama to govori? Je to demonstracija čega? Demonstracija neznanja i nasilja, verovatno. Takođe. Ali dobro, pošto ste me ukorili, čini mi se nezvanično da sam previše depresivna, pa samo mi recite... Evo sad malo da ja... Da, ne, da me prosto, da dignete optimizam, ovako ćemo za mene, nego svima tamo. Evo, moj neki optimizam, da kažem. Ja se bavim od 2017. ovim problemom Savskog nasipa i tad je taj aktivizam bio na jednom mnogo, mnogo nižem nivou. Sad se više i više ljudi se osvešćuje, svako ima neki svoj problem, ljudi se dižu, da kažem, počinju da učestvuju u toj nekoj građanskoj participaciji ili demokratiji ili kako god da to nazovemo. I ja mislim da se ljudi bude i da prosto to traje neko, treba neko vreme da kažem, dođemo do te artikulacije opšteg interesa i kako dođemo do toga, ali idem u tom pravcu. Tako da, ja nisam pesimista. Jeste, i meni bude malo krivo što nekad ne dođe više ljudi, ali doći će sledeće. Evo, profesore, kažite mi prvo šta je najjači utisak. Mogu ja dva i tri? Ma možete. Hvala. Mali komentar. Recimo, ako bi se sačuvale podzemne vode, aluviona, jadra i korenite, ima ih u tolikoj količini takvu kvalitetu da bi mogla, recimo, se obezbedi dobra pijaća voda za dobar deo Banata, pa i za Zrenjanin. Dakle, ako imamo prioritete, najviši prioritet je snabdeti sopstveno stanovništvo pijaćom vodom, onda zaista je bespredmetno govoriti o nekom rudarenju u dolini Jadra. I hteo bih da se osvrnem na ovo što ste pitali, kako će univerzitet reagovati, šta je suština? Suština je beskrajni ego Siniše Malog.
Dakle, beskrajni ego Siniše Malog koji ne može da podnese činjenicu da je uhvaćen u nečemu što se zove neakademsko ponašanje. I on sada koristi atribute sile kao ministar finansija da maltretira beogradske fakultete, odnosno fakultete univerziteta u Beogradu. I mislim da bi bilo dobro i za njega i za tu stranku u kojoj je on i za Vladu Republike Srbije da te forme ponašanja prema nečemu što bi trebalo da bude ikona srpskog društva, a to je univerzitet u Beogradu, da ga ostavi na miru. Ja moram da, ne mogu sad da preskočim da vas pitam, da li je to što ste vi ovako govorite i sedite na mestu prorektora Beogradskog univerziteta, da li to vlast može da koristi kao dokaz da je univerzitet potpuno samostalan i nezavisan i da smo daleko od diktature? Čista demokratija. Kako objašnjavate zašto vas trpe tamo? Evo da vas pitam najjednostavnije. Dosta veliki broj mojih kolega deli moj stav. I na univerzitetu postoji taj duh koji odražava suštinsku autonomiju univerziteta u Beogradu. Možda se ne vidi tako često i u takvom obimu jačina i snaga tog duha, ali ako bude potrebe i ako dođemo do toga da moramo eksplicitno da pokažemo jesmo li mi sposobni da nosimo tu autonomiju ili nismo, da će preovladati stav i bit će očigledno da jesmo. Dobro. Biljana, šta je najčešće? Onda ću i ja dva i tri. Ja moram da... Dakle, trojka kao jedna aktualna borba, dvojka takođe, znači Šodroš je takođe jedna borba koja će se boriti i dalje, to poznajem ljude, tamo sam dobila i batine i imam i ja saslušanja u novosadskoj policiji, dakle znam da tamo nisu ljudi koji odustaju i to mi je jako važno, bez obzira na ove sada, nekako vam se čini stalno sve gore i gore, ali usporavaju se, nerviraju se ovi koji bi to inače da raskrče i da završe s tom pričom. Bitno je da im se ipak podmeću klipovi po točkove. Ja mislim da je to važno. Ono koliko sada može se radi i uredi, to je to. I meni je drago što smo svi došli na istu poziciju, pozitivnu, da ja nisam jedina koja ipak misli da će se ovde sve, da će doći konačno, da je došlo do prezasićenja ovim stvarno užasnim stvarima koje Srpska napredna stranka i njen predsjednik rade svim ovim građanima. I ja sam rekla da imam jedan van liste. Meni isto važno u kontekstu cele ove ipak podizanje neke nade i energije. Mi kao stranka zajedno, kao zeleno-leva stranka, već godinu dana se povezujemo sa Zelenima Balkana. To podržavaju i Evropski zeleni. Zaista je to sad jedan projekat koji je došao do potpisivanja čak i deklaracije jutros u Sarajevu, pa sam ja došla iz Sarajeva ovde u emisiju. To je jako važno. To je zaista ozbiljen jedan projekat. Evo, imamo već godinu dana priprema, ne samo treba sada da vidimo kakve će biti vremenski protok. Ono što mi želimo, to je da konačno kažemo da na Novom Balkanu ne može više da se trpi ova mržnja. Dakle, ova čitava... Šta u prevodu to znači? Dakle, mi imamo projekat u kome ćemo, nezavisno od otvorenog Balkana, dakle, vrlo često se to čita, to što mi želimo da uradimo kao da je to nešto slično otvorenom Balkanu, ovo je, međutim, mnogo veća ambicija, a to je da se povezujemo i ekonomski i, naravno, ekološki i po pitanju ljudskih prava i po pitanju socijalne segregacije, odnosno nepravde. Dakle, imamo, ja sad neću otkrivati detalje. Nemojte da otkrivite, ostavite to za neku drugu emisiju. Ja bih evo zloupotrebio, pošto sam mogao i za dva i tri, jedan neformalni utisak. To je bila jedna prezentacija radova mog prijatelja Rajka Blažića, koji je inače profesor na Konzervatorskoj akademiji
Srpske pravoslavne crkve. On je vajar, doktor umetnosti i on je predstavio u Ruskom domu svoj rad i mi smo shvatili da imamo jednog Andreja Rubljova u 21. veku. On je inače svojim sredstvima isklesao ćivot koji je postavljen u Mileševi Svetom Savi. Sa svojom suprugom, koji je takođe vajar, je napravio nešto što se zove vulkan ćirilice. Dakle, cela naša azbuka koja izbija iz zemlje kao jedan silan vulkan govori o našim korenima i o našoj tradiciji i napravio je skulpturu veličanstvenog Julijana Assangea od vajarskog betona koja je visoka 3 metra. Aleksandra, jel imate vi vaš utisak van liste? Pa, nemam, pošto to za prethodnu nedelju uglavnom smo se bavili ovim našim lokalnim, da kažem, lokalnim problemama, zapravo nije mnogo lokalni, tako da... Ali evo, moje pitanje za vas je ovaj predlog broj 1, dakle ovaj istraživanje BIRN-a i nikada čini mi se jasnije način na koji su to predstavili, da nemamo šta mi da se pitamo, je li tačno ili nije tačno, mi smo videli da je čovek zvonio na 30 adrese, okrenuo telefone i da niko nema pojma da je upravo dobio donaciju od 3 miliona, a kamo li da ima projekata, kamo li da ima agenciju, kao što smo videli da i bivšeg ministra koji je u tom trenutku nadležan i sadašnjeg, da se nije niko potresao. Ja vas sad pitam kao bivšu ministarku, da li je moguće da je sad tako neki Ratko Dmitrović ili Darija Kisić to sve tako radio sam i da se sad šokira Ana Brnabić ili Vučić i kažu mu je moguće? Pa, što se kaže, nemam to iskustvo, tako da ne znam baš kakvi su njihovi odnosi. Ali ta sistemska korupcija je na svakom mestu. Znači, to već više ne iznenađuju suviše takve priče i to će sve da traje dok neko ne bude kažnjen adekvatno. Tako da mi zapravo živimo za taj trenutak adekvatnih kazni za ljudi koji se bave tako. E sad, na ovom slučaju, na primjer, ko bi sad trebao da reaguje da bi neko tu bio kažnjen? Ko bi trebao da reaguje? Trebalo bi tužilac svakako da pokrene, pretpostavljam možda i BIRN da pošalje tužilaštvu, pa tužilac da... Jer bi trebalo BIRN uopšte da šalje tužilaštvu ili potpuno dovoljno da sedi tužilac i da gleda televiziju i da kaže čekaj, ovo nešto nije normalno? Mislim, zašto ne poslati, tako da ne mogu da kažu da su neobavešteni. Trebalo bi poslati. Trebalo bi svaki ovakav slučaj poslati. Pa da vidimo ko kako tuži i sudi. Još jedno pitanje, evo, za sam kraj. Dakle, dogovorili smo se i Biljana je rekla, baš je drago što se svi našli na tom optimizmu zajedničkom. Nismo se dogovorili, ali potvrdili ste da ukoliko bi bilo potrebe, da biste svi bili spremni da izađete na te proteste u odbranu časti univerziteta. Profesor Ristić je prošle nedelje nastupao na protestu ne kapitulaciji. Da li biste mu se pridružili na tom protestu neke sledeće nedelje? Kako kažem, opet imamo suviše protesta, tako da sledeće nedelje možda ćemo još uvek biti na Savskom nasipu, ali to je malo problem, ne možemo stići svuda. Dobro, a ta ideja da se pridružite bilo kom protestu zato što ste protiv usvajanja francusko-nemačkog plana? To je ista priča kao ova priča o kojoj smo pričali. To je opet sistemska korupcija zato što se vode pregovori koji nisu u skladu sa našim ustavom. Tako da možemo sve to da objedinimo. Biljana, dakle, mnogo je bilo tribina zajedničkih mesta gde ste bili zajedno, vi i profesor Ristić, na ovim temama ekologije, a čini mi se da ovo tema gde bi teško mogli da zamislimo zajedno. Da, zaista teško. Dakle, ideološki su to vrlo različiti pravci, mada se mi jako lepo slažemo po brojnim temama i zaista učestvujemo u raznim stvarima zajedno, ali ovo za mene nije pitanje, odnosno
po tom pitanju ja imam problem da, jer ja ne znam šta desnica nudi. Šta je ono što, osim što se zna da šta se neće, šta se hoće, to mi je mali problem. Ovo što mi pokušavamo, evo ja ću sad opet da se vratim. Ne, nećete to sada šta vi pokušavate, zato što ćemo onda morati očuvati šta svi pokušavaju, a kraj, a ono, da, ovo nije bilo baš potpuno fair od mene, da ovo stavljam na sam kraj, ali ono što bi ja htela da stavim kao kraj ovoga, to je da ni u vaš, ni iz vaše pozicije vas ne diskvalifikuje, to je Biljana Stojković nije diskvalifikovana zbog njenog stava o Kosovu, kao što Ratko Ristić nije diskvalifikovan zbog njegovog stava. Jel ja mogu to da zaključim? Da. Meni je drago što smo mi živi primer kako možda uz neke razlike u pogledu na neke stvari možemo da vodimo jedan krajnje civilizovan dijalog uz puno uvažavanje sagovornika. A ja moram da kažem da je pitanje Kosova i Metohije primarna nacionalna stvar i to je deo Srbije koji će biti integrisan. Ok, sad ja moram opet da dam Biljani da kaže... I tako možemo do sutra. Kako integrisan... Da, to je stvarno, ja sam postavila pitanje pomoću kakve magije to sada moguće vratiti vreme unazad. Ono što, evo ja sad opet moram da kažem, ovaj naš veliki projekat Trajni mir na Balkanu podrazumeva između ostalog to da se, da granice postanu nebitne kada se normalizuje život, a normalizovanje života je sada naš ogroman projekat. Sad vas je prekinuo, a ne ja. Hvala vam mnogo što ste bili večeras. Nadam se da će i gledalci biti mnogo optimističniji od mene, a barem toliko koliko ste vi bili večeras. Najjači utisak je predlog broj 2. Twitter je rekao da je najjači utisak predlog broj 1. Ja predlažem svima da pogledaju, dakle, predlog broj 1 je ovaj film Birna i da odu na YouTube i da pogledaju ceo film birn.rs. Dakle, to je nekih 17 minuta i tu stvarno ima svašta da se vidi. Hvala vam što ste bili večeras sa nama, a branite drveće, branite zdravlje, branite zdrav razum. Laku noć. Do prije par minuta mogli ste da čujete kako padaju stabla na Kameničkoj Adi. Ja vam ne mogu da dočaram kakav je to osjećaj. Znači, ja sam prisustvovala situaciji u kojoj čovjek sječe drvo ko zna koliko godina staro. Vi ne možete da shvatite koliko je to monstruozno. Taj čovjek ne može ni da obgrli to stablo, koliko je ono. Njegov korijen je još veći od onoga što mi zapravo vidimo sa gornje strane. I ono pada zbog nečega za što ljudi zapravo fizički nemaju dozvolu. Znači, nije izvršena procjena strateška procjena uticaja na životnu sredinu. Izvinjavam se, ja sam sad pod emocijama, jer ovo je nevjerovatno. Znači, mi se nalazimo u situaciji da pokušamo da štitimo zakon, a da nas policija u tome sprečava. I onog trenutka kad im kažemo dajte nam papir na osnovu koga ovo treba sve da radite, oni nama kažu mi za to nismo nadležni. Mi nismo nadležni da ga tražimo, ovi ljudi kažu mi vama nemamo šta da podnosimo račune. Vedire gatore! Vedire gatore! Alo! Ovo je kao stava, idioti!